Meni se ne sviđa kad neko sa 16 godina bira ovakve pesme. Na putu do zvezda. A šta bi ti dala da pevaš života ti tako ti A ne raspole se lisica, ali... Dođi, Marija, dođi da te držim za ruku. Ne, draži mi ovako da stojim. Marija, čekaj. Postoje dva pravca. Čarobno dugme ne postoji. Ti možeš da ispraviš mali falš, a veliki falš ne možeš i ti to znaš. Od 2 tona mogu da ispravim. Ali do konačnog cilja. Smatram da ne treba neko ko ima 16 godina i ko živi u 21. veku i ko ovako dobro peva da trune u kafani. Ma odakle tebi da se trune u kafani s narodnom muzikom? Šta si tenziju? Koju tenziju? Pričamo normalno. Ne vidiš. Niko ne stiže bez suza. Šta je, Jeco? Jelena nam se rasplakala. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.